hladno, bubrezi, mator sam, imam 700 godina. Deda. Ne da. Skidaj gaće. Oni me teraju da skinem gaće na njemu spat. Ostaći ti za... Kako znaš šta snimaš? Ne. Idemo s tim. Pamboro. To je Pamboro original. Aj što je lano nego što ćemo padne. Brate, stvarno ćemo da padnemo. Op, Dže! Drž ga! Drži ga! Ej! Ne žuti! Ne! Jedi bre go. Ajde. Čekam. Imamo kandidata za padanje, ej. Ajde, padni. Padni. Padni da snimim. Hajde. Ostave papučaj. Ko ne reskira. Taj ne profitira da će. Tako je. Ajde, padne sada. Ajde, vozi bre, ipak se vidi. Padni. Pevaj. Baš mi bez veze se vrati kući. Pa nema pa šta, pa seci. Neću, ne sečem ništa, sve ide iz cuga. Nemamo kidač. Izgleda. Ček. Kako je loše, ovo je baš dobro. Pa dvoje dece je. Samo nemoj na telefon, ej. A to su ozbiljni telefoni. Ovo još nije isplaćen. Aj kakva scena, prskuju po faci. Nemoj od ozdo, Ivane. Gotovo. Ja i onako imam i gaće i majicu i sve sam poneo duplo. Gaće i majicu. Četiri, neko nosi. Hej. Rolnica. Digli se, Duco! Prolećna rolnica. Evo, ovako se prave prolećne rolnice. Prolećna drogica. Prolećna drogica. Dobro. Sad je malo i može diše. Tako. Ne mogu brate, ja uvatim. Ne možeš da digne nogu na topi. Ode kiši me, matoro. Stavi ga upravo kiši. Oni me teraju da skinem gaće na njemu spat.